Dobar dan, poštovani gledaoci. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na popularnoj Balmonijevoj pijaci. Neki kažu da je to najlepša pijaca u Beogradu i sad ćemo da vidimo šta su nam to oni sve lepo pripremili. Lepo, zdravo, ali pre svega sveže. Pijaca na Skadarli ima dušu. Mi se štitimo, štitimo sebe i štitimo druge nošenja maski. Da. Šta sve nudite i odakle nam dolazi? Ovo što je na tezgu, to je domaća proizvodnja. Slance. Slanci, veliko selo, vaš brend je povrtarstvo. Jeste, najbolji proizvođač. Najbolji proizvođač i šta imamo sve da nabrojimo gledalce? Pa ima svašta, eto. Tikvice, krastavci, paradajz, cvekla, šargarepa, kupus. Svašta pomalo, peršun. Ima ono što je neverovatno, to je volovsko srce. Koliko ovaj paradajz ima grama? Evo, sad ću da vam kažem. Evo ovako, 600 grama. 600 grama. 600 grama paradajz, stvarno, stvarno izuzetan paradajz. Yes. Kakav je ukus ovog paradajza? Odličan, mnogo je lep, sladak, lep. Ako je tako, sam nikakav na gledu, ali je lep za jelo. Lep je za jelo, lep je, nema žile, nema ništa, baš je lep. Da, imamo i krastavac, dve vrste krastavca. Dve vrste. Pa oni su kao kornišoni i ovi salatari. I imamo ovako mlada šargarepa. Koliko ovde ima? Kilogram? Kilogram. Kilogram, taman da izmerimo. Možda čak uvek i više. I više, pa naravno. Pa ne bi 40 godina ta tezga radila, ja samo radim 40 godina. Ko vam sve pomaže u proizvodnju? Pa sad trenutno moja deca. Sad. Ali sada imamo tikvice, imamo 4 vrste tikvica. Sad imam trenutno 2, a inače ima u stvari 3. 3. Zelene, žute i ove obične. Zelene, yes. Žute, obične za pohovanje, ove za punjenje, za salate. I imamo i ovaj paradajz, koja je to vrsta? To je jabučar. Jabučar. Koji se više prodaje, jabučar ili ovaj? Pa da vam kažem jabučar, on malo više. Da ovaj ide, ali poneko kupi, baš ko zna i ko voli da jede taj paradajz. Da, imamo i luk. Luka domaći kolačar, a ima i ovaj malo srebrnjaka, no prodala sam, ima samo malo tamo. Da, još malo srebrnjaka, on se koristi za šopsku salatu. Za šopsku, lep. On je sladak, malo je slađe od ovoga, ali... Zašto da ne? Ljudi kupe po mogućnosti koliko ona je, 100 dinara, ovaj 150 i onda... Da, tako ali to za salatu nam ne treba puno ne jedan luk. Ne treba, 2-3 luka i to ti je to. Jedna vezica mala košta 50 dinara. A i baciš lišće, a ovo je barem iskoristiš sve. Da, iskoristimo sve. Naravno. Imamo ovde pasulj. Koja je ovo vrsta? To je trešnjar, tako ga mi zovemo. Trešnjar. Koliko je pasulj? 350 dinara kilo. To je ta cena tokom cele godine? Pa tako, to je sad još ovaj stari, a sad će brzi nov da stigne, ali ne verujem da će se menja cena. Neće da se neće, menja. Neće. A imamo i drugu tezgu. Jeste. Šta sve imamo na toj pa, tu tezgu? Ima, pazi da se tu ima malo, eto ima neki bosilja što sam rasađivala. Divan bosiljak. Vidi kako je lepo. Eto, vidiš kako je lepo. I to uzimaju sveže tako? Tako, 50-100 dinara saksica. Bila sam zaludna kad je bila korona, pa sam bila. Rukola je 100 grama, 100 dinara. Ona se tako prodaje. Blitva, tako se prodaje, uvek blitva, je ta cena. Jeste, blitva je 30. 30 i evo ga, eto, volovsko eto, srce, eto, neverovatno volovsko srce, koliko je volovsko srce? 220 je sad. 220, jeste. Ali i to je mala cena. Pa dobro, ali ne može, skupo je, treba da, to je pola kile mesa, deco. Da. Nije baš malo, ali šta ćemo? Nije, ali teška je proizvodnja. Pa jeste, ali dobro, eto, šta da radimo. Mi nekad i popustimo i na 200, samo da bi se prodalo. Da. Šta može? Volovsko srce 220. Evo će to ovako, čvrsti, lepi, samo vi kažite koliko. Evo. Mnogo su lepi. Evo. Svi su dobri, ne brinite. Hoćete mekši, zreliji da vam nađe. Ima ovde, ima na drugoj tezi zreliji. Isto je njena roba. Jest, evo ti ovaj zreliji. Koliko je važno da sačuvamo pijacu i da kupujemo domaće proizvode? Pa, važno je mnogo. Prvo je važno da budemo zdravi. Da možemo da donesemo tu robu, da su kupci razumni, da znaju da se pridržavaju, da dođu, da im mi nudimo taze, lepo, pa cene kakve su, da su, nigde nije jeftino. Ali samo je bitno da oni dođu, da mi tu robu ne bacamo. Da. Jer je, kako da kažem, mnogo je teško ako, na primjer, mi proizvedemo, dođemo i oni kažu da nas nemaš pijaca. Mora da nam jave na vreme.
I onda da se... I zato se mi štitimo, držimo rastojanje. Evo, imamo i ove vizire i maske i sve živo. Ja nisam prošli put radila... A i na otvorenom je. Naravno. Prošli put ja nisam tri meseca dete radila. Je vam nedostajala pijeca? Pa i nije. Išla sam u voće, radila sa sinom, tamo pomagala mu, po bašti malo. Ali sada ste tu sa nama. E, sad je. Ako bude opet, pauzirat ćemo, neće, pa šta da radimo. Neće, pobedit ćemo. Pa i ja se nadam. Hvala vam puno što ste izvojili vreme za nas i za naše emisije. Hvala i vama i dođite kad god hoćete i može i u slance da dođete. Hoćemo. Na Skadarli ima dušu. Dobar dan, moje dobar poštovanje. Dan. Odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Iz Leskovca. Iz Leskovca. Bošnjace, selo. Vaš brend je paprika. Ja sam ovde 15 godine. Svaka čast. Tu imamo krastavac, luk, papriku, beli luk, paradajz, imamo ljute i kupus. I kupus da. I luk imate ovaj kolačar. Da. On je 80 dinara kilo. A ostale cene su, vidimo, pristupačne i jedna ste od najjeftinijih pijaca. Pa da, možda se kaže naj. Beli luk, naš, beli ovo luk nije kineski. Ne, ne, naš. Novo ovogodišnje? Domaći, da, novi luk. 3 za 100 dinara, da. Nije skupo, a velike su glavi. Velike. Velike, bogate. Da. Kako kupuju imamo, sada beli luk? Pa uzimaju sad zbog ovu koronu. Ide da više. Se čuvaju. Ide na kilo uzimo, pola kilo i tako. Koliko košta kilogram? 400, 350. Pa više nam se isplati na kilogram pa da uzmemo. Jer evo, pokazat ćemo gledalcima kako to ide. Ajde. Koliko 3 za 100? Dobro. Koliko to košta kad je kilogram uzeti? Čekaj, cenu da ukucamo. 350, to je 65 dinara. 65 dinara, na tako kilo, da bolje na kilo. Da na kilogram da, uzimate da. Nego, na, nego komad. Na komad. Više se isplati. Uštedimo, moramo da štedimo sad. Da. Da. Ali i vama se više isplati kad neko uzima 3 za 100, a i vi nekad da. I častite. Ja neko uzde i tako, ne gledamo, to nije bilo. Ma da, imate stalne mušterije ovde? Ima dosta. Pa imam sutra, dobijam 40 gajbe paradajz, ove velike. To je vaš paradajz. Koja je to vrsta, da vidimo? Koja je ovo vrsta? To ti je pink. Ovo je pink. Pink. Ovo je kao volovsko pink. Srce, ali nije. Da, bom. A ovo ti je jabučar, to tu kršteno seme naš. A to je naša autohtona sorta ili? A to je ona starinska sorta, ona, od ranije. Pa ga malo ukrstimo i tako ispadne dobro. Mi se čuvamo ovde na pijaci, imate ove vizire, imate maske. Imamo. Da li ste zadovoljni sa pijačnom upravom? Jesmo. Oni idu u korak sa vremenom. Jesmo. Prva liga, super. Dobri su prema nama. Šta ćemo? A mušterije, da li mušterije, vam se sviđaju mušterije? Dobro, mahom dobro. Zadovoljni ste cenom? Nismo imali nikad problemi s nikom. Uvek dati više. Ako nema pare, sutra će donese i nije problem. Pijaca na Skadarli ima dušu? Ima. Ima i mušterije, sad ovaj korona, sad ovaj zabrana, sad u subotu i nedelju ne radimo. A dobijemo... Vidjet ćemo polako. Dobijemo. E, dobro. Samo polako, vidjet ćemo, daće Bog. Daće Bog i da rodi lepo voće i povrće. Daj Bože, i grožđe. I grožđe, imate li grožđe? Imam 16 ari, dobro grožđe. Koja je sorta? Imamo ovaj, plovdinu, ima više vrste. Kako izgleda proizvodnja grožđe? Pa znaš koji, ja mislim najprosto. Ne kopamo ga uopšte, a prskamo ga sa prskalicu za 15 minuta sve. Samo u rezidu dok malo izvežemo, ono, tu ima posao, a posle nije to. 80 dinara. Kolačar. Gdje se stavi? To je kolačar. Kolačar, da. I kupuju ga ljudi. Danas sam, to mi je treća gajba, 60 kila.
danas. Svaka čast, svaka čast. Za kraj da pozovemo gledaoce da dođu svi na. Dođite kod Đocu iz Bošnjace. Koji je redni broj tezga? 44. 44. I 77. Joce ovde 15 godina, ima dugu tradiciju. Dođite ovde i kupujte domaće proizvode. To, samo tako. Hvala vam puno, Joce. I upravo smo ovde na jednoj od najlepših tezgi. Ne mogu da kažem na jednoj tezgi. Vi imate ovde 4 vaše tezge. Odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Ovo je roba iz Leskovca, iz sela Velikog Trnjena, nedaleko od Leskovca. Naša proizvodnja. Imamo lepog paradajca, paprike. To je vaš brend. Paprika je vaš brend. Naš brend paprika. I to crvena paprika koja je došla baš iz Leskovca Velikog Trnjena. To je zajvar. Paprika zajvar, da. Kako se zove ova vrsta sorta? To je stara sorta, kurtovka paprika. Kurtovka, da li je to naše autohtono seme? Jeste, od nje se ostavlja seme, od najlepše paprike se ostavlja seme i onda posle se reprodukuje. I tako da ima dosta suve materije u sebi. Da li ste zaštitili vaš proizvod? Mislite kao brend to? Da. Ništa nismo štitili, ali ljudi poznaju ovde našu robu, znaju našu papriku, tako da prodajemo ovde najviše. I vraćamo se svi ovde kod vas na tezgu. Mogu da kažem da imate 3-4 vrste paprike. Jeste, ima šilja paprika. Imamo i za sataraš, imamo i ove ima malo svega. Lepše. Da, i prve klase i druge klase, naravno. Da li ljudi cene prvu klasu? Cene, ali nemaju svi dovoljno novca da kupe baš prvu klasu. Onda uzimaju drugu klasu, ona bude obično jeftinija. I tu možemo koristiti za sataraš, za prženje, tako sa jajima, naravno, da. Kako god. Imamo i ovde krompir, isto prva klasa, mnogo je lep, stvarno. I imamo kolačar, kolačar je rodio lepo. Ove godine baš je pogodovo, bila je kišna godina, baš za luka je dosta odgovaralo. Vi ovde imate i pomoćnike na pijaci, je li tako? Da, ja i supruga i mali smo tu. Da li ti voliš pijac? Da, dobro. Voliš ovde gradske pijace i voliš u Beograda dođeš? Pa, dobro, i ovde i u Leskovcu. Gde ti je lepše? Pa, tamo imam drugare i... Tako je, rodni kraj, svaka čast. I to je ono što nas uvek vraća, rodni kraj da, i da. Naravno sveža roba koju nam vi nudite. Koliko ste ovde dugo na pijaci? Mi smo od 2010. Od 2010. ja i supruga. Ranije prodavali su roditelji, sad nastavljamo mi. I da li vam se sviđa ovde pijaca? Da li je posvećena? Da, da, dosta ljudi dolaze. Pijaca je sad renovirana, sve je odrađeno lepo. Nema kiše, kada nema, je da. Toplo, opet ste zaštićeni. Opet smo zaštićeni i kad je hladno, opet. Koliko je to važno i za proizvode? Pa znači za proizvode, znači. Znači i za njih. Da li je teška proizvodnja? Mi kad vidimo ovde ovako lepu tezgu, mi mislimo da je to možda palo s neba tako lepo, stvorilo se, ali je teška proizvodnja? Naravno da je teška proizvodnja, ima dosta ulaganja, dosta zaštite. Proizvodnja je baš naporna, ali ja to toliko ne osetim, jer roditelji kući proizvode. A i volite ovo, volite i vi ovde na pijaci sa nama i dosta naučimo stvari ovde na pijaci. Jeste, dosta ljudi ovde i nauče stvari, ali kažem opet, proizvodnja je mnogo teška, ljudi su koliko ljudi probaju i ne mogu da se uklope. Jer stvarno treba znati da se proizvede ta roba. Koja je najteža proizvodnja ovde? Šta je najteže proizvesti? Pa paradajz. Paradajz. Kako izgleda proizvodnja paradajza? Pa od samog semena do berbe, znači od same setve do berbe ima dosta ulaganja u njeg. Ako nešto promašiš oko zaštite, mi se trudimo da sve to bude što manje prskano, ali opet mora nešto da se štiti. Mora, tako ali da, poštujete karencu? Poštujemo karencu, naravno. Kad kreće paradajz ono da zri, karenca se poštuje, a u početku mora se štiti da bi on koliko toliko se održao. I da bi nam ovde doneli finalni proizvod, vidimo ovde i prvu klasu paradajza. Da, da. Ovo je pink paradajz. Pink paradajz, naravno. On je malo skuplje seme, ali se isplati posle, dosta može da rodi. Da li je on skuplji ovde na tezi? Jeste, on je sada 150. 150, on je 150 za razliku od običnog paradajza, koji je 80 do 100, ove je 150. Kako izgledaju ostale cene? Vidimo imate i za 70, to možemo za sataraš, paprika ima ovde i neka i za 80. Da. Ima, znači, od prve do druge klase, po želji mušterija, znači, koliko ima para, to kupuje. I uvek vi stavite koji gram više, nikad naravno, ne bude naravno, samo uvek kilogram. Uvek se stavi kilogram i 50, kilogram i 100, ne gleda se u 50 i 100 grama. Mušterije zato što cene. Ste pravi poljoprivredni proizvođači. I ono što je najbitnije, to je da nam pijace, jedino gradske pijace, garantuju da proizvod od vas, pravih poljoprivrednih proizvođača, do naše trbeze stigne za manje od 24 sata. Znači, po tome nas mušterije dosta i znaju.
Stanković. Stanković je, da, poljoprivredno gazdinstvo. Uvek sveže voće i povrće. Šta imate sve od voća? Od voća imamo najviše krušku i šljivu. Još nije šljiva stigla. Ima ove rane sorte čačanke, ali mi imamo dosta onu staru sortu mađarku i Stanley. Ona kasnije malo stiže. Mađarka je naša autohtona sorta. Sad su ove nove sorte čačanska rodna, čačanska lepotica. Ali ne može biti kao mađarka i ova Stanley posle kad bude stigla. Da li se od mađarke pravi rakija? Pravi se, izađe posebna rakija, baš lepa rakija. Poseban šmek ima i baš lepa. Šta ti sve radiš? Šta ti pomažeš i da li pomažeš u proizvodnji ili samo ovde na pijaci? Pa ovde na pijaci i kad sam kući u proizvodnji. Šta najviše voliš da jedeš ovde sa tezge? Paradajz. Paradajz. A kukuruc, šećerac, to vole sva deca? Pa da, kad skuvaju, da. Koliko se kupuje kukuruc? To verovatno za dečicu i svako koji kupuje. Da, uzimaju ljudi, ali ne preterano. Kupuju, ali ne preterano. Sad mu je malo veća cena, tek je stigao. Jeste, baš zbog toga. U augustu bude posle i 3 komada za 100, 4 komada za 100, ali sad je eto 40. Sad je 40, ali je lep. I lako se kuva. Da. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo srećan rad, lepu prodaju i da svi ovde kad dolaze dođu pravo kod pravih poljoprivrednih proizvođača. Kada govorimo o zdravom telu, jako je važno da naše creva budu čista i da je njihova bakterijska flora zdrava, odnosno da se u našim crevima nalaze dobre i pozitivne bakterije. Na koji način može da se naruši bakterijska flora? Bakterijska flora može da se naruši pre svega lošom ishranom, ishranom bogatom prostim ugljenim hidratima, koji pre svega u našim crevima mogu da stvore kandidu. Kada se u našim crijevima nalazi neka loša bakterija, naš organizam ne funkcioniše kako treba. U crijevima se javljaju raznorazni zapaljanski procesi i naš organizam ne može da usvoji minerale i vitamine koje su nam potrebni, nego te vitamine i minerale izbacuju napolje. Ono što može da poboljša vašu bakterijsku floru jeste da u vaš organizam unosite više kiselo-mlečnih fermentisanih proizvoda, poput jogurta, kiselog mleka ili kefira, kako bi to bila odlična i dobra podloga da bi se stvorile pozitivne bakterije i na laički način rečeno da oteraju loše bakterije iz vašeg organizma. Također, u vašu ishranu treba da unesete više dijetnih vlakana kroz, recimo, neke žitarice, kroz voće i povrće, kako bi fermentisanje ovih vlakana u vašem organizmu dovelo do toga da se stvore dobre i pozitivne bakterije. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe, zdrave, ali pre svega sveže proizvode sa gradskih pijaca, zato što su gradske pijace upravo te koje nam jedine garantuju da će proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stići za manje od 24 sata. Sutra se vidimo na nekoj drugoj pijaci, a vi ostanite u Zagro TV. Prijatno!